I dobrodošli ljudi u novi video. U današnjem videu, kao što vidite, igram Far Cry 4 ponovo, nova epizoda. Ovaj gameplay je takođe u nekih 50-60 frame u sekundi na YouTube-u postavljen. I ima jedna nova stvar, to je da sam nabavio nazad onu Radeon grafičku karticu HD7770 da napravimo mali test, da vidimo da li je bolje igrati na Nvidia ili AMD Radeonu. Naravno, postoje neke informacije koje su jako bitne vezane za Nvidia, znači zašto je Nvidia bolja, a zašto je Radeon na primer malo lošiji u ovim situacijama. Ali što se tiče sad trenutno Far Cry 4 i ove Radeon grafičke HD7770, definitivno bolje performanse možete primetiti. Igricu igram, znači, u kompletu na high podešavanjima, osim što sam isključio nekoliko stvari, čisto malo radi ličnog zadovoljstva u igrici, znači neke mi stvari smetaju. Inače, skinuo sam update koji je 1.03, tako da možete konačno videti i mapu, ako ste skidali Dizzy i Pack verziju. Tako da vam je to jako dobro. Onda možemo da uradimo neki mali upgrade skillova. Ovde crafting, znači imamo sve u funkciji. Progress, znači nisam nešto mnogo igrao igru. Otprilike sam došao na isto kao kada sam završio snimanje i kada sam nastavio da igram dalje igricu. Tako da sada ćemo malo se vozimo helikopterom i da izvršavamo misije. Tako da sad ćete malo da gledate gameplay toga. I da, znači, video je u 720 frame-ova, 60 frame-ova u sekundi. U principu snimam u 60 frame-ova u sekundi, ali igra nekad hoće da dropuje do 40, 35 frame-ova u sekundi, ali se jako brzo vraća sve na normalu. I evo, ovi me fegeti videli sad. Bam. Volim kako ono kad baci bombu, ono lepo sve mu ga. Ja nisam lepo zapalio. Inače, ako čujete neko šuštanje u pozadini, to je grafička, znači jako se čuje, dosta glasno. Inače, ja i preko zvučnika igricu igram, tako da ćete možda čuti reverb kao neki mali. I malo sam napravio baš teži haos ovde. Gde se ovaj sakrio? You don't scare me too, bitch. Ok, uzet ću mu ovaj kalaš, zato što kalaš je po sad meni najpreciznije oružje trenutno za ovakve situacije. I evo ga. Sad ćemo malo da lutujemo jer smo proširili crafting, to jest loot bag. Inače, ima jedna priča iza loot baga, znači kako sam ja uopšte proširio loot bag. To je, verovali ili ne, ja sam 2 sata lovio prokletog jelena, šta god je to bilo, znači taj, sad ću reći, sambar. Znači, ta životinja je tako zajebana za lovljenje zato što beže u pičku materiju lodu. Znači, ti kreneš polako za njima, još onako kupio, naravno, skupio kinte za ovaj. Ja, jebem ti orla. Inače, orao me ekstremno nervirao u igrici. A, moram se healujem. Come on, man, work, man. Fucking work. Going for
Let's go. Ok, uspeli smo. A, zabilo mi se neku gvožđu u ruku, čovječ, šta je ovo? I sad ću žašće da se zajebem, što ću ovo da uradim. Fuck, fuck, fuck! Don't you die, man! Ok. The helicopter. Juh! To je eksplodiralo čudo. I ovi ništa nisu reagovali. Znači helikopter je pao, eksplodirao i ovi ništa, boži nisu. Ja sam ovdje došao otprilike ko ono... Jebi ga, brate. Ovo vam je najbolja kombinacija za ubijanje, znači... Možete ih pobiti, očas posla, niko neće znati, a malo se gličuju zato što su glupi. Ali, sad ću morati da vratim packages very quickly, but I'm going to use this. Because this looks really, really, really amazing and cool. I uvratio, evo prvi put vozim ovaj, kako se ovo zove, uopšte čudo. Hovercraft. Znači ono ide gde god hoćeš. Možda ide po zemlji, po vodi, po... Gde god hoćeš. E sad ovde mi malo igra frame dropuje. To ne znam kako da popravim sada. Ok, ostalo je 190 metara do finiša. Ne. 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 For fuck's sake, ne. Vrati se u bazu, nemoj da me nerviraš. Penji si, penji si, penji si, inače ovo je jako epic trenutak za mene. Jebena zmija, pičku materinu, koji kurac mi još neće napasti ovdje. Šta mi se šta se dešao sam? Mislim da je to zbog ove fucking zmije, znači... Jebote. Znači ono, jebote. Ok, preživjeli smo i to. You slon sinak. A što vi kao opet rade neki top secret shit? Let me in. Znači se ono otvoriti vrate, sam to onako... Pfff, glavu. Ako ćemo sveći... Čete... Dobro, nisam slomio ništa. Okej. Okay. Let me enter this. Idemo nazad u kurat, kirat, kirat, kako se to već tačnije zove. Inače, sviđa mi se jako igrica, znači... Ovaj, čim sam ja ponovo uz igricu da prelazim, da bi prelazio za vas. To jest... Nisam ni prešao igricu, budemo realni. Pošto, kad sam bio update ovo igricu, a igrao sam bio već, prelazio sam, jebote, ovo je ekstremni uslovi, pičku materiju. Ne, don't kill my hovercraft. Znači, dok sam prvi put prelazio igru... Samo nisu bacili bombu jer to je jako loše onda. Dobro, imam jednu kašikaru, to je veoma zdrava stvar.
A, ovo boli. Ok, da vidimo gde treba, gde moramo da idemo. Lost chest. Ok, imamo pun đavo tih malih sitnih stvari da radimo, ali pošto sam ja naravno čovjek koji voli izazove u ovoj igrici, ja idem da zauzmem Bell Tower. Ali pre toga da im bacim jednu šikaru. Bam. Kako to valim da, kako onda ih ubijem. Ali oni će mene isto da ubiju, što je jako zanimljivo, da. Oni će sad mene da ubiju, ali because I have this. Imam ovo. I brate, ja sam se jako sad skenio zato što su me baš dovatili pošteno. Ću da im izrešetam kola da ne mogu da vozim. To je da me prate ako neki preživeo. Će eksplodirati. Šuuu, atomska bomba u oknu. Ok, idemo. Idemo sada da zauzmemo Bell Tower. Inače ne znam kad je ovaj video izašao, zato što jednostavno, ono, šta da vam kažem. Ovo je pak 60 sekundi video i sada frame rate opada, tako da, ono, sad će postati malo jadan klip. Ne, nećeš mu biti. Oh, for fuck's sake. Znači, ovo je bilo najkritičnije sad preživljavanje, bukvalno do Bell Towera. Zato što, ono, hoću da otključavam oružje u igrici, jer bukvalno to vam je najjača stvar. Uiii, gazimo vukove, jebik. Može nam se. Aaa, ja igra jako frame dropuje, ne znam zašto. Shit. To je zato što je dan, vjerovatno. Okej. Ovdje ćemo da izađemo iz kola, jer treba da dođemo do Bell Towera. A Bell Tower, znači ono, to je tu negde, u blizini. E, uzet ćemo malo ovih biljaka da možemo posle da kraftujemo neke lekove za ili super, ultra, ne mega, giga, fuck, moram se penjem. E, dobro je, evo tu imamo, ovdje imamo jedan zanimljiv shit koji mi treba. Samo da mi ne dođu sad ovi da me, evo. Ne znam šta me čeka sad ovdje. Svojem penjao. Jako je rizično, znači penjati se na taj čusinak. Znači, pazi ti ovo. Jedna vatra i to je to. Ok, idemo brzinsko refilovanje. Popnem ovde. To je najbezbednije. Mislim, ako se popnete, ono, automatski imate veće šanse da preživite. To sam ja skonto. Ovo je o igrici, znači morate se uvijek popeti na Bell Tower ako hoćete da vas ne skonto je lako, jer možete da ih zajebavate onda. Inače, ovde ga je kanabis. Ako nazvite šta je to, onda ukucite na internetu.
to je Far Cry 3 takođe bila jedna od kao najepik stvari koje su ikad napravili, kao ono palite polja kanabisa i ide pesma Make It Bandem od ovoga Damjana Marlija, što je jako dobra pesma, realno, da poslušati, tako da preporučujem. Djavola ću se popet, tu sad treba naći kuda. Ovuda. Idemo ovu, ju šta, ko me vidu? Jao, aći da me dočekaju kad im si, budem silazio, uuu, aći da me lome. Biće lomi ga buraz. Naravno, uvek obavezno uzmite municiju pre nego što uradite hijack signala. Znači sam već out 3 ova... ta djavola ovaj, obio. Tako da mi je sada bleje. Dobit ću novo oružje. Besplatno oružje, znači to kod dobijam kod Luisa. On je inače sveštenik koji prodaje oružje. Ekstra lik. Malo lud, ali jebi ga. Okej, evo ga. Ja mislim da bi to bilo to sad za ovu epizodu. Ja stvarno ne bi više snimao jer ne znam da li ću uopšte uspjeti ovaj video da uploadujem u nekom roku. Kao što inače uploadujem. Tako da, hvala na pažnji. Shareujte, lajkujte, subscribeujte se na moj kanal za još ovakih klipova. Far Cry 4. Verovatno ću snimiti do kraja walkthrough igrice, čku materinu, znači za malo da umrem. Ovej, tako da vidimo se ljudi, bye! I da, morao sam da umrem, jebiga.